Poštovani gledatelji, dobroveče. Vi gledate emisiju Ravnoteža. Moji večerašnji gosti su autori projekta i glumci dokumentarne predstave San o Mileni. Premijera je zakazana za 17. decembar u Centru za kulturu Požarevac. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Sa mnom je Tijana Višković, autor projekta i glavna glumica i gospodin Miodrag Kovačević, multimedijalni umetnik i dugogodišnji istražitelj Milenijinog dela. Ljudi, dobroveče još jednom i recite nam, evo, inspiracija Milenijinim delom je neprekidna tema mnogim umetnicima, pa evo bile i vama. Tijana, kažite nam kako je uopšte nastala ideja o samom projektu i o ovoj zanimljivoj predstavi koja nas očekuje. Pa ovako, ja već dugo vremena imam želju da nešto napravim vezano za Milenu i njeno delo. Nekako, od uvek sam osjećala povezanost sa njom, neku vrstu povezanosti, jer sam se i sama bavila i bavim se još uvek u slobodno vreme slikarstvom, pored toga što sam glumica. Nekako, toliko su njena dela inspirativna i to sve što ona ima da ponudi, toliko je to inspirativno i može svašta iz toga da se napravi i da se uradi. I mislim da Milena zaslužuje, pošto se jako malo obrađivala, zaslužuje da nekako narodu predstavimo sve što možemo vezano za nju i njenu umetnost. Tako da sam ja, eto, ta želja je tinjala i u jednom trenutku je sazrela i tada sam odlučila da napravim predstavu o njoj i njenom delu i životu, koji je bio jako interesantan, kao i njena dela. I onda sam prvo pozvala Miodraga Kovačevića, koji je moj prijatelj još iz detinjstva, iz gimnazijskih dana. Išli smo zajedno u amatersko pozorište Milivoje Živanović u Požarevcu. Inače, Miodrag je multimedijalni umetnik i pričat će već o tome šta je uradio vezano za Milenu, odnosno inspirisan delima Milene Pavlović-Barili. I bavi se preko 10 godina istraživanjem njenog dela. Prvo sam njega pozvala jer želela sam zaista da zajedno istražujemo. Tako je. Kao i rediteljku Jelenu Bogavac, čiji rad se bazira inače, čiji rad pratim još od svojih studentskih dana, bazira se na tome da istražujemo. Dakle, sve što radimo, prvo je istraživanje, ozbiljan rad jedan i istraživanje, zajedničko sa glumcima, i rad na tome i onda iz toga nastaje jedan ozbiljan projekat i ozbiljna predstava, ozbiljno predstavljanje jedne takve umetnice. Mislim da Milena to zaslužuje i mislim da bi joj bilo izuzetno drago, odnosno bit će joj drago, mislim da nas gleda negde od ozgo i da nas podržava u svemu ovome. Inače, predstava je modernog karaktera, a mislim da je Milena i njeno slikarstvo i uopšte način na koji je radila, ona je bila dosta ispred svog vremena. I tek sada, posle toliko godina, izlaze zapravo na videlo sva njena dela. I baš zato i zaslužuje da to bude na jedan modern i savremen način prikazano, da približi nama to što jeste baš onako kako treba da bude. Eto. Kovačeviću, kako ste vi to doživjeli i šta je vas nateralo da krenete da istražujete Milenine dela? Kako je ošto krenulo to? S obzirom na to da sam iz Požarevca, onda sam vrlo rano mogao da budem izložen uživo njenim delima. I tada se pojavila neka dečija fascinacija gde sam ja u stvari veliki broj njenih dela koje sam prvi put video kao dečak, povezao sa estetikom svojih snova. I onda vremenom sam ja nastavio da istražujem povremeno, onda sam došao i do njene poezije koja je zaista neverovatna, a i dalje malo ljudi zna da je ona pisala divnu poeziju koja je vrlo vanvremenska, vrlo podjednako intimna, ali i univerzalna i svako može da se poveže sa njom, ali što još važnije, Milena kao veliki kosmopolita, ona je pisala na više jezika. Pisala je na italijanskom, koji je jezik njenog oca, pisala je na francuskom, španskom, a pisala je i na srpskom. To je ono što
je zaostavština. Možda je pisali na nekim drugim jezicima, mi to prosto nemamo. Da, tako sam krenuo, međutim, poslednjih 10 godina sam aktivno kroz svoju umetnost multimedijalnu, dakle, da li je to performans kao jedna savremena forma koju sebe može da primi mnogo drugih umetničkih formi, da li je to autorska muzika koju ja radim sa svojim akustičarskim bendom The Invisibles, dakle, radim muziku na Mileninu poeziju, jer smatram da je spoj poezije i muzike nekako mnogo prijemčiviji danas ljudima da se predstavi nego, nažalost, čista poezija. Zatim, evo, mogu da kažem da u procesu ovog rada na predstavi sam ja napisao jedan vrlo opširan poetsko-dokumentarni tekst o Mileni, koji će u vidu nekog, da kažem, romana biti objavljen iduće godine. Dakle, to je taj umetnički karakter, umetnički deo, jer poslednjih 10 godina ja sam obilazio Italiju pre svega, ali i druge evropske gradove gde sam kroz performans taj multimedijalni je predstavljao Milenu, a posebno u italijanskom kontekstu, jer je ona vrlo bila vezana za italijanski kulturološki prostor, i meni je bilo važno da tamo u svim tim gradovima gde je ona izlagala, gde je živela, predstavim njeno delo. Takođe, ono što me isto privlači jeste traganje za novim fragmentima u njenoj biografiji, u njenom delu. Postoji knjiga koju sam ja ove godine takođe napisao, zove se Otkrivanje Milene, novi fragmenti, koja isto čeka da ugleda svetlost dana, ali da kažem, inicijalni neki početak predstavljanja toga bilo je veliko otkriće do kog sam došao prošle godine i koji i takođe inkorporiran u ovu predstavu sa mnom Mileni, a to je slika koju je Milena uradila 1942. godine, portret Barbare Malori. Sad evo ja mogu to da pokažem možda vama. To je ovo, tako je. Koju sam dobio iz Amerike. Dobio sam reprodukciju vrhunskog kvaliteta koja je spremna za izlaganje od same Barbare Malori Hathaway, koja ima 96 godina. Prvo sam stupio u kontakt sa njenom decom na društvenim mrežama, sam ih pronašao i bili su oduševljeni tom idejom. Ona mi je poslala i pismo, iskustvo svoje o tome kako je poznavala Milenu, jer je Barbarina rođena sestra bila jedna od Milenih najboljih prijateljica u Njujorku i mnogo je pomogla Mileni, to je Margaret Mallory. Ona je kasnije i galeriju Požarevcu poklonila nekoliko Mileninih remek dela. Tako da je, eto, došli smo do novog otkrića. Ova slika koju sam pokazao do sada je bila poznata samo preko crno-bele fotografije, a mi smo sada dobili u punom koloritu u svojoj pravoj veličini. Ja sam to predstavio ove godine i u Beogradu, u galeriji Ulusa, kao i naravno u Mileninom domu ovde u Požarevcu, i evo sada na njenoj retrospektivnoj izložbi koja je u Beogradu u toku, domu Jevrema Grujića. Dakle, moj deo u ovoj predstavi jeste pre svega taj istraživački rad koji sam ja, sve svoje iskustvo i znanje o Mileni sam prosto, da kažem, inkorporirao u ovaj divan projekat i zaista sam srećan što sam deo tog projekta. S druge strane, muzika koju ja radim na Mileninu poeziju takođe će biti važan deo ove predstave, ja ću izvoditi uživo na vrlo zanimljiv način, to ćete videti, ali na neki način mogu da kažem da imam i te neke male glumačke zadatke, tako da je u stvari moja uloga ovde vrlo multimedijalna, kao što sam ja sam multimedijalni umetnik, i zaista sam srećan što svime ovim i svojim radom mogu da doprinesem da Milena konačno dobije i svoju pozorišnu prezentaciju kako zaslužuje, jer su postojale ranije pozorišne predstave o Mileni koje, moram iskreno kao istraživač i veliki poznavalac Mileninog dela, da kažem, nisu bile uspešne. A Jelena Bogavac je zaista i etablirana rediteljka i umetnica, takođe mogu da kažem multimedijalna na neki način, koja je potpuno na vrlo sličnim senzibilitetom i sličan način doživjela Milenu kao i ja. Tako da smo se tu odlično sklopili i zaista predstava će biti jedan savremeni pogled na Milenu, koji ipak zadrža ono što je najvažnije, a to je tu Mileninu suštinu koju ona nama i zaista poklonila i koja je toliko, kao što je Tijana rekla, i dalje ispred svog vremena i tek se sada otkriva. I zato mi sada i imamo, iskrsavaju razni neki projekti i počinju neki drugi umetnici, istoričari umetnosti da se bave Milenom, i to je fenomenalno, sve veće interesovanje, i ja sam srećan zbog toga, jer pre 10 godina kada sam ja počeo time da se bavim, moram da kažem da sam nailazio na mnoge prepreke. Posebno ovde u galeriji, naravno to se sada sve promenilo i zaista mogu da kažem da imam punu podršku i Milininog doma i hvalim na tome i ovom prilikom. I eto, želim sve da vas pozovem zajedno sa Tijanom na ovu predstavu koja će zaista biti događaj godine, ja to verujem.
jer ništa drugo Milena nije ni zaslužila. A mi smo tu da konačno doprinesemo da to njeno novo trajanje u ovom 21. veku dobije puni sjaj i da Milena dobije ovoj kulturi mesto koje je odavno zaslužila. U predstavi će se, dakle, govoriti o Mileninom životu. Da. Moći ćemo da vidimo kakav je bio Milenin život. E, to sam htjela da vas pitam, da, kako ste vi nju doživjeli i kako ćete je tumačiti? Neke ključne tačke u njenom životu, dakle, neki ključni događaji. Tu su i neke njene izložbe, tu su odnos sa njenim roditeljima. Tako je vrlo važan. Koji je vrlo važan, koji se odrazio na njena dela, kao i ostali, dakle, njene ljubavi. Naravno, neizbežno. I još, eto, i Margaret Mallory se pominje, tako, i uopšte njena putovanja, kako je tamo bilo, kako ovamo. Znači, sve smo to obuhvatili i više od toga. Izvlačili smo, znači, jako zanimljivo, to je tako artistički napravljeno. Samo moment. Mi smo spajali, dakle, iz njenih životnih situacija se ulazi u njena dela, u njene slike. I onda vidite u jednom momentu njenu sliku, pa iz slike opet u životnu situaciju, i tako je to sve pomješano vrlo na vrlo jedan artistički način smo napravili to, da to bude jedna lepa celina, interesantna. Tako. To je bilo zahtevno, prilično, čini mi se. Pa eto, jeste, ali da. Kažem, Milena ništa manje ni ne zaslužuje, a na kraju krajeva toliko nam je toga kroz svoje delo ostavila da će ova predstava samo dotaći neke ključne tačke, a mi naravno ne možemo sve da pokrijemo, niti je to ideja, i naravno Milena i dalje postoji kao inspiracija, sigurno će se i drugi baviti. U svakom slučaju, ja nastavljam da se bavim Milenom i dalje i posle ove predstave. A koliko će nas biti na sceni? Na sceni će nas biti petoro, je li tako? Miodrag, zatim glumica Aleksandra Veljković, glumac Marko Panajotović i Jovan Zdravković. I Miodrag. Jeste, i tu će biti i Igor Marković, koji je zadužen za dizajn zvuka i za svetlo. I moramo pomenuti i Aleksandra Kovačevića, koji je radio scenografiju kostim. Zanimljivo je to, samo sam htio da kažem da se sve ovo bazira na materijalima koji su nama bili dostupni i koje sam ja tokom istraživanja pronašao. Dakle, da li je to Milenina prepiska sa roditeljima ili sa prijateljima, da li su to svedočanstva ljudi koji su nju poznavali, da li je to njena poezija, zatim kvalitetne analize velikih historičara umetnosti. Zaista smo uzeli najveći broj dostupnih materijala i arhivske građe i inkorporirali ovu predstavu, jer nismo hteli ništa da izmišljamo. Da, sve je na osnovu onoga što zaista postoji kao istina. Samo smo mi kao umetnici dali naš pogled, našu interpretaciju. Ali mi uvek imamo odgovornost kada se radi život velikih umetnika. Mi imamo tu odgovornost prema njima. Postoje umetničke slobode, ali treba da postoji osnovna odgovornost da nema laganja, nema izmišljanja, nema prekrajanja tuđe biografije. Smatram da to nije u redu. Tako da smo mi tu zaista ispoštovali Milenu. Meni se čini da će to biti jedan pravi spektakl ovdje u Požarevcu i pravo mesto za premijeru. Ono što je još važno da pomenemo, da ne zaboravimo, da će nakon predstave biti priređen i koktel. Vinarija Živković će doneti vina koje mogu da se degustiraju iz Kličevca. A ono što je još važnije, što bih ja da pomenem obavezno, da se zahvalim turističkoj organizaciji Požarevca, koja je dala veliki doprinos u organizaciji svega toga. Doći će puno novinara iz Beograda da zabeleže ovaj događaj, i eto, i taj koktel i tako dalje. Napravit će se za te ljude Oni će imati svoj dnevni program. Obilazit će Požareva znamenitosti, naravno obavezno galeriju Milene Pavlović Barili, da bi stekli jedan ceo utisak konteksta u kome se predstave igre, jednog kulturnog konteksta jednog grada. I grad Požarevac, izvinjam se, Sekretarijat za kulturu je takođe podržao ovaj projekat, ali eto, želim da se zahvalim, opet kažem, turističkoj organizaciji Požareca, koja je zaista puno učinila. Da, koji su izneli ovaj poduhvat organizacije. Zaista puno, da, učinila za nas.
Ja bih samo volila za organizaciju. Da. Ako imate još nešto da kažete i da pozovemo naravno ljude da dođu što većem broju. Pozovemo ljude da dođu jer ulaz je slobodan. Ulaz je slobodan, da. I predstava je u 20 sati u velikoj sali Centra za kulturu Požarevac. Kao što smo svi zaključili, verujemo da će to zaista biti jedan pravi kulturni spektakl. Dođite da zajedno otkrivamo nove fragmente o Mileni i da sanjamo samo Milenu. I da upoznamo Milenu baš u tom svetlu u kom ona jeste i u kom zaslužuje. Ja se zahvaljujem na večerašnjem gostovanju i ja se nadam da smo zaista na pravi način pozvali gledalce i da će razumeti zašto je Milena važna i da će tek na ovoj predstavi videti koliko je Milena bila ispred svog vremena i koliko zaslužuje svu pažnju. A onda našim dragim Požarevljanima je sve lakše, već sutradan mogu da odu u galeriju i da još nešto novo saznaju. Hvala vam još jednom. Hvala vama. Prijatno. Poštovani gledalci, laku noć i prijatno i ostanite uz program Sa televizije.